koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobar dan. Verovatno ste čuli za 5 dana u Beogradu svetsko prvenstvo u atletici. I nadam se da svi vi koji držite do sebe i imate malu veću decu, mladiće, devojke, ćete se naći na tom mestu gde se dešava nešto važno i što će pratiti ceo svet. A ja danas imam 3 gosta i jako bih voljela da, nažalost, nije rano otišao moj predivni kolega Duško Korać. Da je živ, ja bih njega pozvala i on bi dao generalnu najavu za Kolašinca, Brankovića i Bekrića. Dobar dan, momci. Dobrodošli. Dobar dan. Vi atletičari niste često gosti ovakvih emisija. Ne volite ili vas ne zovu? Pa, bit će ovo da je ovo drugo. Ovo drugo, ne zovu. Slažem se. Slažem se. Evo, mene nikad niko nije zvao. Nije? Majke. Niko me nije zvao. Možda nije interesantno ovo što mi radimo, pa... Kolašina, s tebe? Pa mi isto takođe, kad god me pozovu, ja se vrlo rado odazovem. Pokušavam zaista da na taj način nekako približim atletiku našim gledalcima. Ja sam siguran da oni to voli i žele da gledaju, međutim, zaista ipak neko od vaših kolega će biti. Kad se vraćam u detinjstvo, ja se sećam tih svetskih i evropskih prvenstava. Sećam se Brankovića. Baš na kratno detinjstvo. Bekriću, pohvali me. Kad si bio prvi put gost u emisiji Balkanskom ulicom? 23 godine, 2014. Da, a sada imaš? Sad imam 30 godina. Sad si bio dete, sad si zreo muškarac. Sad sam zreo muškarac, tako je. Ali jako lepo s tvoje strane što daješ pažnju sportu, kao što je atletika, jer ona je ipak kraljica sportova. Hvala. Dunja Ilić je pripremila jednu retrospektivu. Za one koji nisu pratili vašu karijeru, ako ima takvih, evo brzinski let preko Tajde. Neke od najvećih uspeha naših gostiju. Imamo evropsko prvenstvo, osvajanje zlatne medalje od strane Slobodana Brankovića u Dženovi 1992. Koliko si imao tad godina, Brankoviću? Pa, 26. 26? Pa da. Pogledajte koliko je to velika prednost Brankovića. 91. je bio deo štafete sastavljen od beogradskih atletičara koja je osvojila 4. mesto na svetskom prvenstvu u Tokiju. Pogledajte gde su bili iza nas Španci. Da li će to biti ugrožen čak i naš državni rekord? Branković neće, ali Branković pobeđuje u sjajnom stilu. Emir 2013. na svetskom prvenstvu u Moskvi postavlja državni rekord. Čekuje Gordon ispred Dinske zezdovi. Bekrić 48.05! Bravo, majstore! Treći na svetu, 48.05! Deveti rezultat Evrope, svih vremena za Emira Bekrića. Peti put popravio nacionalni rekord za drugu bronzu na svetskom prvenstvu u Moskvi. Emir Bekrić! Na evropskom prvenstvu u Cirihu osvaja 2. mesto u 2. polufinalnoj trci. Da je imalo još 5 metara, bio bi prvi dan. Ovo je bilo vrlo važno. Završnica kao u Moskvi. Tako je, 49-16. Hussein, da vidimo sad Emir Bekrić, 49, da vidimo koliko. 21, najbolji rezultat Emira Bekrića ove godine i to je vrlo važno. Asmir 2015. u Pragu na evropskom prvenstvu osvaja srebrnu medalju. Ovde sam izgubio sliku od adrenalina, znači nisam ništa video. Stvarno? Da. Tek posle sam počeo da se radujem, uopšte nisam bio svestan. I na evropskom prvenstvu u Švedskoj osvaja zlatnu medalju 2013. Ja kad gledam ovo, ja bi se sad sećam sa svih ovih trenutaka, zato što sam stvarno sve gledala u direktnom prenosu i sad bi se mogla rasplakati, a vi se sećate uopšte tih trenutaka? Pa evo, ko će prvi?
Ajde vi mlađe. Pa, kako da ne, ovaj, ja sam još uvijek aktivan, tako da vrlo često pred svoje neka takmičenja koja dolazi, koja su bile u posljednjih nekoliko mjeseci, uvijek gledam ove snimke i to me nekako i motiviše i daje mi naravno na samopouzdanje. Ovaj. Pogotovo ovaj hitac iz Praga, gdje sam ja do posljednje serije bio peti i bukvalo sam se ono većina ljudi prenadala da neću osvojiti medalju i onda u posljednjoj seriji ovaj, uzimam srebrnu medalju. Tako da, možda to je nekako i moj highlight, da kažem, do sadašnje karijere, možda najsjajniji moment. Iako sam bio šampion Evrope, u tog momenta, te godine, nisam baš imao konkurenciju kao što sam imao 2015. godine. Tako da, ovaj, zaista je to bilo prepuno adrenalina. Ja sam bukvalno promukao za 10 sekundi koliko sam ono urlo. Eto. A pitanje za sve, meni je to fascinantno. U tim delatnostima, ne znam, guma, film, književnost, bilo koja vrsta profesije, ti kad postigneš neki uspeh, ti se u stvari ne takmičiš. Nisu to... Druga je priča, sport je jedina delatnost da ti stvarno u trenutku postaješ šampion sveta ili Evrope. Kakav je to osjećaj? Šta je, šta pritiska? Duša, šta, glava? Vesna, od sreće? Ja sam već odavno te stvari arhivirao kod mene u Fioku i sad su me podsjetili više moji saradnici o ovoj tituli 30 godina od o šampionatu Evrope, ali ja sam se bavio sportom u neko drugo vreme. Dobar, znači, za razliku od ovih današnjih generacija, ja sad gledam ove njihove rezultate i tu onako pronalazim sad i svoje neke misli, jer sam mnogo učestvovao u toj cijeloj priči od 1. marta 2008. sam u Savezu i tada smo nasledili jednu fenomenalnu juniorsku, strašno talentovanu generaciju koju predvodi Ivana Španović još uvek, u kojoj se posle priključio Asmir Kolašinac i još par pojedinaca i koja je napravila nešto što se zove istorija. Osvojila je 21 medalju od 2013. ovo sad što ste videli. To su prve neke svetske medalje koje su osvojene u istoriji srpske atletike, a onda imamo i evropskih i imamo jednu olimpijsku koju je osvojila Ivana Španović. To je nešto što prosto u celoj prethodnoj istoriji srpske atletike ukupno 60 godina se nije osvojilo, to se za ovih 10 godina uradilo. I strašno sam onako psihički i fizički se možda više trošio na ove njihove, na ovaj recimo slučaj u Moskvi kada niko u to nije verovao, osim nas koji smo tu bili. Ja se sad sećam, sad se ježim kad pomislim koliko mi je bilo potrebno da ubedim ljude da radimo direktan prenos i da tamo pozovemo i kamermana, jer sam osjećao da ćemo napraviti istoriju. I osvojili smo dve, ne jednu, nego dve od jedne medalje. Dobro, ali se vratimo, vi kad ste vi trčali, te godine kad ste postali šampion Evrope, šta je to podrazumevalo? Ja sam otišao tamo onako sa puno pehova i nekih nesretnih situacija, ali taj osjećaj, danas sam objašnjavao nekim isto medijima, ta noć između polufinala i finala. Znate, vi odete na takmičenje i niste sigurni sada da ćete baš ući u finale, da ćete se boriti za medalju, da ćete oboriti rekord, jel tako? Idete da pobedite sebe. I sad kad dođete tamo, recimo u kugli ima jedne kvalifikacije i ušao si u finali ili nisi ušao. A mi imamo jedan, dva ili tri pokušaja, zavisi koliko nas ima prijavljenih, da bi došli do finala. I onda ideš polako, kvalifikacije, ti padne kamen sa srca. Onda kad uđeš u polufinale, veće očekivanja rastu, adrenalinje, da li će medalja, da li neće. A kad uđeš iz polufinala u finale sa prvim rezultatom, onda počinje cela zemlja. Da. To je sigurno zlato, tu nema šta i kako dalje. To je strašan pritisak. Kako si ga ti je? Ti si baš bio izložen pritiscima? Najveći pritisak sam osetio 2013. kada sam na prvenstvu Evrope do 23 godine, znači za mlađe senior, došao kao favorit. Aha. Imali smo, što je Slobodan rekao, tri trke i tri dana. Kvalifikacije, polufinale i finale, što je izuzetno naporno. U Moskvi sam bio motivisan, ali sam bio rasterećen. Zašto? Bio sam najmlađi. Aha. Bilo je moje, da kažem, prvo veliko, još ozbiljnije takmičenje u tom trenutku.
ali sam negde verovao u sebe i verovao sam u svoje sposobnosti. I ta cela priča odakle dolazim, da dokažem da je sve moguće, jer ovo što kaže Slobodan za 10 godina koliko se u Savezu napravilo, niko nikada nije verovao da je to moguće. Tako sam ja posmatrao sa tog aspekta sportskog uspeha, da je sve moguće napraviti ako se u nešto veruje. Tako da mene je vera u stvari vodila kroz cijelu tu priču. Da. Ko vam je najveća podrška? Vi sami sebi kad se takmičite ili kad ste se takmičili? Pa ja mislim da je porodica uvek najveća podrška. Da. Bez obzira šta god da se dešava. Mi treba da shvatimo da atletika je veoma brutalan sport. Znači, kako brutalan? U smislu da mnogo više poraza imamo nego pobeda. Aha. Razumete? I sada mi ne ističemo, naravno, poraze, a mnogo ih je više bilo u karijeri, pogotovo kod mene. Kad pogledate koliko sam ja puta učestvovao nekim takmičenjima, mnogo više sam gubio nego što sam pobeđivao. Ali mi sve to zaboravimo, bukvalno radi jedne jedine medalje. I u tim momentima kada kiksate ili napravite loši rezultat, jedino porodica ili roditelj ili brat kaže, e, dobro je, nema veze, idemo dalje, prošli smo ovo već jednom, idemo sljedeći korak, bit će još bolje sljedeći put. Uglavnom, ljudi nažalost, nas osuđuju, a mi smo zaista trenirali potpuno isto i kada smo u tom momentu izgubili i kada smo pobedili. To je samo trenutak i momenta na samom takmičenju, da li su se sve kockice poklopili ili ne. A mi smo potpuno isto trenirali i potpuno isti broj treninga i sati i na terenu i u teretani, gde god. Potpuno isto. A na jednom smo izgubili, a na drugom smo pobedili. Ja ovde imam košuljicu, ovako piše, Miroslav Ilić još te nešto čini izuzetno. Čija je ovo omiljena pesma? Moje. Što? Pa, zašto? Zato što pored sebe imam jednu osobu koja se zove žena mog života. Aha. I uvek na svim slavljima, kad god negde idemo i kad je muzika, ja obavezno naručim minimum jednu tu pesmu. Divno. Pitaću vas posle kako ste ju upoznali. Pripremite se, znam da vi ne odgovarate na takve pitanje, odgovarat ćete za te žene vaših života. Sve ćete da mi pričate. Naš način tu, Miroslav Ilić. Psiholog, to znate. Kako ste ju upoznali? Gde ste ju upoznali? Na atletskoj stazi. A je ona atletičarka? Tako je. Šta je, koja je disciplina? Ona je trčala 100 prepone, 300 prepone. Ali je vrlo mlada napustila atletiku jer sam je ubedio da nije baš za devojke vrhunska atletika dobra kao disciplina i kao sport. Zašto? Pa eto, ja kažem, za mene nije bila dobra. Aha, nije bila dobra za vaše srce. Nisam bo... Dovoljno je jedan šampion u kući. Tako da je vrlo brzo napustila atletiku, ali je osvojila. A kad ste videli, šta ste prvo primetili? Priznajte Brankoviću. Šta je zanimljivo tu? Ja sam moju suprugu upoznao u inostranstvu na jednim pripremama u Bugarskoj gde smo bili. Nisam je video na našem stadionu gde sam tad trenirao na Marakani, nego na pripremama u jednom gradu, Petrić, mislim da se zvao, u Bugarskoj. I tamo smo bili, neki koktel smo nešto radili, nešto se zezali. Pogledam, lepo, devojčica, ko je ova, pitam, ona došla sa nama. Nisam bio ja puno nešto, kako bih rekao, iznad situacije, ali nisam stvarno obraćao pažnju. I kad sam video, onda sam prišao, bio sam malo stariji, već
sa nekom karijerom, što bi se reklo, i od tada smo počeli, evo, sledeće godine će biti 30 godina braka. Bravo. Svaka čast. 30 godina braka. I evo, pre neki dan smo dobili i unuče. Stvarno? Tako da sam postao i deka. Bravo. I rodila se jedna Lola Branković. Tako da sam baš onako presrećen i mogu da kažem da sam baš po tom pitanju više nego srećen. Bravo, divno. Jeste išli nekako psihologa? Kolašinac? Vrlo često. Obično kod... Ne imam sjednici psihologa. Pa dobro, od onog momenta kada sam ušao, da kažemo, neke profesionalne vode da se bavim vrhunskom atletikom, sam već živo u Beogradu. A pogotovo posle ovih poraza koje smo malo pre spomenuli, mi je bila potrebna i ta vrsta podrške da iz to nekog poraza, da kažem, izađem kao još bolji, kao pobednik, naravno. Je moguće to, moguće? Naravno da jeste, kako da ne. Ti, Emira, je li ideš kod psihologa? U ovom sada ne, kad sam se bavio profesionalno, da. I smatram da je neophodno, smatram da je mentalna priprema jednaka fizičkoj pripremi, apsolutno. Da sportista, mislim, ono što je meni pomoglo konkretno jeste samogovor, trening vizualizacije, vežbe disanja i sve sam to vežbao mesecima pre, na primer, velikog takmičenja i onda kad bih se pojavio na stadionu, već bih imao celu sliku i ne bih postao faktor iznenađenja koji će da me omete da izvede najbolje što mogu. Čekaj, ne razumem, izvini, ja sad donijem pedeka, kako si imao celu sliku? Evo, na primer, trka u Moskvi, ja sam znao da ću poslednjih 100 metara da istrčim najbolje. Kako si znao? Znao sam moje sposobnosti, znao sam njihove sposobnosti, rekao sam sebi, kad te prestignu, nemoj da reaguješ, nemoj da krećeš za njima, nemoj da se grčiš, nemoj da te to remeti, čeka svojih 100 metara. Ja sam znao koje su moje mogućnosti. I tako je bilo. To moguće, Dunja? Moguće. Ajde, pitaj, Dunja. Ali je to vrlo teško, svaka čast. Hvala da. Svaka čast. Pa ja sam htela konkretno, to je pitanje koje se svih vas tiče. Negde su sportisti ljudi koji, da kažem, su malo i zavisni od adrenalina i vole adrenalin, više su takmičarski nastrojeni od većine populacije i negde i ne vole tu rutinu, taj posao 9 do 5 i tako dalje. I, na primjer, ti, Emire, to je negde tvoja odluka bila, jeli, da završiš sa karijerom, iako nije bilo, da kažem, po godinama vreme za to. Koliko ti je bilo teško da doneseš tu odluku i kako si je donela? Sigurno je bilo lomljenje i polaze. To je pravo pitanje, jest. Često i dan danas sanjam nekada da sam na stazi i da se takmičim, da ulazim u sprinterici i tako dalje, ali čovek treba da bude iskren prema sebi i da kaže da je trenutak da okači, što se kaže, sprinterici o klin i da uđe u neku novu fazu života. Ja sam imao tu sreću da sam dobio šansu upravo u Savezu da radim kao pomoćnik selektora, gde sad svoje sportsko i atletsko znanje mogu da prenesem deci, drugim atletičarima i svim generacijama koje dolaze. Ali da je teško, teško je, jer je to ipak nešto što ste u tom trenutku nosili sa sobom ceo život. A vi, Slobodane, kakav je bio taj prelazak na neki posao koji onako malo više liči na posao nas običnih smrtnika? Pa, u moje vreme nije bilo nešto popularno nutricionisti, psiholozi i psihijatri. Mi kad imamo problema, mi odemo u kafanu. Aha, pametno. To će psiholog da preporuči. Par piva i sutra nastavimo dalje. To je ta generacija. Pa dobro ste ispali, jel? Da. A što se tiče prekida moje karijere, ono što je važno naglasiti, što je vrlo veliki problem, kada si vrhunski sportista i kada završavaš karijeru i kad treba da počneš da se baviš nekim normalnim životom, kao normalan čovek. To je problem na svetskom nivou i o tome sa tim se bave ljudi i pokušavaju da nađu način kako da sportistu posle prilagode tim nekim normalnim uslovima života. Nažalost, kod nas toga nema. Nemir je prihvaćen u Savez i dobio je šansu i malo je takvih... Kakav je u Savezu? Radi. Radi, dobro. Radi. Još ima mnogo da radi da bi bio onakav kakav je bio na stazi, ali, naravno, put je pred njim i ima podršku, što je vrlo važno. Jako važno. Ono što je bitno, to je da vrhunski sportista je navikao na jedan tim ljudi koji radi.
oko njega, a kada završi karijeru, da, onda je sam. Eto. Pa ako još ima i stekne i porodicu umeđu vremenu, onda se tiče još dodatnu obavezu, odgovornost, mm-hmm, jer mi smo odgovorni. Mi smo navikli da živimo u nekom režimu i da smo odgovorni za to što radimo. I to je dodatno opterećenje za nas ako nismo u poslu adekvatno prihvaćeni i ako ga nismo realizovali onako kako treba. Sećam se, meni je prvi put o tom u Balkanskoj pričao Saša Đorđević i znam, mm-hmm, da mi je to bilo, nisam mogao baš da najbolje shvatim. Ja sam imao veliki problema. Ja sam imao veliki problema od 98. do 2005. 7 godina, kad bi vam pričao, to bi bio thriller film. Potrošili bi 3 emisije kad bi vam pričao šta sam sve radio. A šta ste radili na Prstinskoj? Mnogo toga. Mnogo toga. 2005. sam se vratio u atletiku. Nisu me tada prihvatili ljudi koji su vodili tada savez. Folirali su me i izbegavali. Međutim, uspeo sam. Ušao sam u atletski klub Partizan. Lagano sa organizacijom nekih atletskih događaja. I sad taj adrenalin. Mm-hmm. Taj adrenalin mi i danas vodi. Aha. Samo u ovom poslu. Jer da nije tog adrenalina i da nije tog ludila kojeg i dalje imam u glavi, pa mislite da bi mogli da dobijemo mi jedna mala Srbija 2 evropska šampionata i svetski šampionat? Nikad. Ali mi smo najmanja zemlja koja je u istoriji svetske atletike dobila svetsko prvenstvo. Divno. To vam govori samo o kredibilitetu prvo i ove naše zemlje, koja je umeđu vremenu postala ozbiljnija, a i savezu koju vodimo Veselin Evrosimović kao predsjednik i ja kao direktor. I naravno atletičarima koji su u poslednjih 10 godina osvojili, ono što sam malo pre rekao, 21 medalju. I mi više nismo samo učesnici, nego osvajamo i medalje. Naravno, ulazimo i u finala i obaramo rekorde i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ja verujem da će 18. svi Beograđani i gosti Beograda zaista da uživaju. No, nije bilo još neko pitanje? Pa bit će posle, ajde. Če pitaš Košinca nešto, vidiš kako se izvukao? Pa ja sam htela da pitam da li on možda strahuje od tog momenta, pitaj, da li pitaj se razmišljao o tome? To je jedno pitanje koje sve češće dobijam, s obzirom na svoje godine. Čekaj, koliko imaš godina? 37. 37, mlad čovek još. Pa mlad sam čovek, ali sam star sportista. Sa velikim stažom. Ja mislim da sam ubedljivo najstariji bacač kugle koji je još uvek aktivan. I da kažem, na tom nivou. Pogotovo na olimpijskim igrama kad sam bio sad u Tokiju. Čekaj, sad se takmičiš od stvarno zamestog. Samo učešće na ovom svetskom prvenstvu je za mene isto veliki uspeh. Pogotovo što su te norme mnogo visoke. Kugle jednoj velikoj ekspanziji u poslednjih nekoliko godina i da se samo plasirate na veliko takmičenje, zaista ogroman uspeh i potreban ogroman trud za to. E sada, ja se zaista dobro osjećam, veoma disciplinovano živim. I ono što su njih dvojice spomenuli, taj moment kada ću to odlučiti je za mene veoma stresan i emotivan. Jer atletika je nešto što ja najviše volim na svijetu. I kako da sad ja kažem, je sad kraj, došlo, neću više. I zato pokušavam da što više prolongiram taj moment. Naravno, vodit ću računa o svom zdravlju pre svega i ne bi da dozvolim da me ljudi upamte kao nekog lošeg bacača. Nego dogod budem mogao da držim ovaj nivo, ja ću držati... Šta kaže porodica? Pa još uvek imam naravno veliku podršku, ono što njima najviše smeta što se još uvek nisam oženio. I to im je sada glavni... Nisi oženio? Ne. Što ti kaže majka? Bolje da ne stavljaju. Bolje da ne kažem. Nije za tebe. Evropski šampion ti, pa ne. Stvarno. Vidite, to na kraju krajeva uopšte meni ne bi ni smetalo. Čak šta više, mislim da bi mi pomoglo. I jednostavno se nije desilo kroz karijeru. Dosta sam odvojen od kuće, puno putujem i nije se jednostavno desila ta neka ogromna ljubav gde bi ja prekratio i rekao, evo, to je to, to je žena mog života i sad se žena. Dobro, ali ne bi mi smetilo da se razumimo. Do 42. treće i može da bira. Ma, sam povećavati ti godine. Moji roditelji se ne bi složili s tim. Pomerati granicu. Da. Ništa, hvala vam. Hvala. Bekriću, kako ti stojiš? Se ženio? Nisam ja. Pa kad ćeš ti? Koliko imaš ti godina? Pa šta si, sad si rekla da 42. Drugo je, ovi sjenice i kuglaši, to je druga priča. Drugo ste vi Beograđani trkači. I ti jedinac? Ne, imam starih vrata. Imaš šta? On se oženio? Nije ni on. Nije ni on? Čekaj njega. Bolno, prema, nemoj da preskočimo ovo. Da, neću, gasite na ovoj sjenici. Da ne gledaju ovoj emisiju. Bekriću, ti isto? Nisi oženio? Ne. Planiraš? Planiram, naravno, jer smatram da za uspeh je potrebna stabilna osoba pored tebe ko će da te razume, da te podrži, da bude sa tobom. Kao i što kaže Asmir, kad imaš dobre dane i kad imaš loše dane.
i Slobodan verovatno i ne bi napravio to što jeste, da nije imao svoju podršku i nekoga da ga razume i kad mu ide i kad mu ne ide, tako da 100%. Težim ka tome definitivno. Sigurno. Znači, i kroz karijeru od 89. smo zajedno, što je malo pre Jasmin rekao, naravno, pamte se medalje na kraju, ali i rekordi, ali u suštini to je život, pun uspona, padova, pobjeda, poraza. Samo je poenta zašto smo mi sad na neki način neki veliki šampioni. Zato što smo uspjeli da ostanemo stabilni. I onda i kad gubiš i kad pobeđuješ i da živiš jedan normalan život, da imaš neku normalu. Pesmu Poslednji bojem naručio Jasmir 100%. Tako je. Tako. I onda što se nisi oženio. Mislim da ta pesma mene opisuje. Idemo pesmu, momci. Ja volim život, kafane i žene, poslednji poem tako zovu mene. Sa mojim stolom peva se i pije, uz lepe žene nikad tužno nije. Sa mojim stolom peva se i pije, uz lepe žene nikad tužno nije. Jednoga dana šalit će mnogi što me više ne. Pa ja sam znala da ovi vaterpolisti vole po kafanama, znala sam za ove fudbalere i košarkaši. I sam znala za vas atletičare. Kako? Mnogo toga onda nisi znao. Pa evo. Ali dobro, vidiš, nikad nije kasno. Mlad sam novinar. Da. Ima vremena. Ima vremena. Kako slavite pobjede? Nikad je lepo. Sa porodicom. Ma da, sa porodicom, sa onima koji su bili uz nas sve vreme, definitivno. To su najlepši osjećaji i najlepši moment da se zahvalnost njima uzvrati i da im se pokaže koliko su važni u našim životima. Kad se osvoji neka titula, ko se prvi zove? Ja sam zvao oca. Oca? Isto. Kad se vidiš. Da, zato što je moj otac bio bacač kugle, pa onda njim prvog javim. Bravo. Da. I onda on javi, naravno, majici, bratu i tako je onda. Najviše uživam kada se takve stvari dese, kad dođem kući i onda analiziramo kroz šta sam sve prolazio posljednjih sati do samog takmičenja. O čemu sam razmišljao tokom prve serije, druge, treće i tako. Naravno, kada su porazi u pitanju, onda ne pričam uopšte. Da, neko vreme. Neko vreme, znaš. I onda moram da zovem psihologa i onda psihologu se izjadam kako je bilo, šta je trebalo. I ono da se samo vratim na trenutak, meni je najviše pomoglo da na glas pričam o svom problemu. Da ne prećutkujem i da bude poučen u sebi. Recimo, šesta serija u Pragu 2015. Peto mesto, bez medalje, ja ulazim i na glas kažem, ovo je tvoja medalja. I to mi je nešto dalo, na samopouzdanje, ušao sam i... Tako da, kada su dobri i te lepi momenti u pitanju, uvijek uživamo, naravno, ali... Kažem, kada pogledate prosek svih takmičenja, mnogo više čini mi se bilo poraza, ali opet ponavljam, znači, samo se uspesi pamte. Ti isto glasno pričaš o svojim problema i kažeš sebi, da, izgubio si, i? Skoro sam shvatio definitivno da... I često sebe pogledamo, gledali, kažem iskreno sebi ko sam, šta sam, koje su moje slabe tačke, koje su moje vrline, da bih lakše mogao da prevaziđem sebi i da budem bolja verzija sebe. Nije lako, treba imati hrabrost i treba biti iskren prema sebi. Ali je mnogo oslobađajuće i mnogo je lakše i ono što smo mi takođe uveli sad i u Savezu jeste sportski psiholog koji radi i sa decom, sa mladima. I rezultati se vide, da su deca počela abnormalno da napreduju. Zašto? To su deca koja prolaze kroz različite faze i pubertet i tako dalje. Tako da
neophodno je izbaciti iz sebe sve ono što čovjek nosi. Branković, jeste bili bolji roditelji zahvaljujući tome što ste bili sportski šampion? Pa... Ste bolje umeli? Sigurno da da. Znači, mnogo smo bliži, supruga i ja, našoj deci nego što su naši roditelji bili sa nama. To je definitivno. I evo, danas smo drugari. Sad kad je sin dobio ćerku, mi smo zajedno slavili. Mi sa našim prijateljima, on sa svojim, što govori da smo, blizu, a tako, i da smo bliski. Što je vrlo važno. Ali ovo što Emir sad priča vezano za ovu decu i za psihologe i sve to, to je sve posljedica i porodica koje su rasturene. Deca dolaze bez osnovnog elementarnog vaspitanja. Ima toga. Osnovna škola, profesori rade onako usput. Ne žele da ulaze uopšte u problematiku. Jeste. Odrađuju, otaljavaju Tačno. To osnovno obrazovanje. I onda na nama, kad kažem na nama, na atletskom klubu, na treneru je velika odgovornost da to dete faktički i vaspitaš i treniraš, što je mnogo teško. Yes. Mnogo teško. Jer mi smo imali roditelje, imamo, oni imaju još uvek roditelje kojima mogu da se povere, sa kojima mogu da porazgovaraju o svojim rezultatima, o svojim plasmanima, problemima. A danas je malo drugačije vreme. Ovi klinci, oni to ne mogu sa svojim roditeljima da razgovaraju, zato što su roditelji negde bore se za neki dinar, za neki... Strašno. Ili su razvedeni, ili su u teškoj finansijskoj situaciji. Marinko Rokvić, 3-1. Emire. Zašto ta pesma? Što ta pesma? Pa upravo zbog onoga malo pre što sam rekao. Šta? Imati pravu osobu, pored sebe, oslonca, podršku i tako dalje, i nešto ka čemu ja težim. A i zato što mi je pevljiva, vesela mi je ta pesma. A nema neka konkretna za koju vezuješ tu pesmu? Ne, volim to. Nema, znači apstraktna. Apstraktna, da. Dobro. Ajmo, momci. Sve su na svoj način lepe, sve ljubavi moje slepe, tačno znam šta sam na svakoj voleo. Ali kad podvučem crtu, sve sa tobom gube trku, ti si ipak nešto sasvim posebno. Ćeš tu pesmu naručiti, čekamo svadbu. Neće biti posvećena. Mora da spusti kriterijum. Mora da spusti kriterijum. I ja isto. I ti. Izgleda do nas. Da je kriterijum. Problem je nama. Dunja, njima je neophodan psiholog, ali u svakom trenutku. Imaš neku priču još? Imam. Da vidimo kratko šta se dešavalo godine kada su se naši gosti rodili. Ajde. U stvari kada su napunili 18, pardon. Kad su napunili 18? Da. 1985. godina, premijera filma Otac na službenom putu. Jeste. Tad sam i ja napunila 18. Pri tom njemu kratim. Ta prazna kasna. Bože, Bože, bilo je ova furul mlad. Namaknut ćemo ih, crtat ćemo ih kako treba. Grupa Magazin je izdala album Piši mi. To je bila muzika. Nađah
Higoli je postala prva naša srpska plivačica koja je osvojila zlato na svetskom prvenstvu 2009. u Rimu. Koja je ta godina? 2009. Ovo je godina punoletna. Da, kad je Emir napadnija. Nađa slavi Pančevo! Nađa Higol 2.21.69! Početak emitovanja Greh njene majke. Da. Sviđa ću vam kazati jednog dana. I tad ćete vi mene sigurno opravdati. Eto, da sad znajte da sam i ja žrtva nečeg greha. Čiji je greh? Moje mame. 2002. godina, godina punoletstva Asmira. Danilo Bata Stojković mi se napustio. Zašto ovakvu noć, Dani? Za tebe je noć. Mrkla noć. Jasno. Jasno? Laku noć. I Oliver Dragović je prvi put otpevao Tragu Bez. Hvala, Dunja. Ah, pa lepe su godine bile. Da. Znate da ima stalno u emisiji Balkansko moce to pitanje šta vam fali, šta vam nedostaje u životu. Postoji i vama, Brankoviću, nešto što nedostaje u životu? Ja stvarno mogu da kažem za sebe da kad realno pogledam iza sebe sada sa ovih 55, lepih onako, dve petice. A nemate još 55? Pa dobro, još malo, evo ove godine. Ove godine. Dobro. Ove godine, bit će ozbiljna žurka, jedna. Dobro. Tako da, ali pre toga, ja pre toga imam ove godine dva ozbiljna slavlja. Pored toga što sam postao deka, u junu ženim sina, a u septembru udajem ćerku. To je to. Jel imate takav primjer neki? Nema. I šta ja sad da vam kažem dalje, da li sam... To je to, pre 55. rođendan. Da. I toliko šampionskih titova. Da. I doveli svetsko prvenstvo u Beograd. Da, i šta sad da kažem, ja da nisam zadovoljan, rekao bi neko, pa ti nisi normalan. Ne, a znate šta trebate još? Šta? Niste oženili, iako ste direktor Saveza, ni Bekrića, ni Košinca. To mi je ozbiljan problem. Brankoviću... I na tome ću ozbiljno da poradim, a ja kad se fokusiram na nešto, tu nema... Dakle, da zovete na žurku povodom 55. rođendana na mene, Dunju i naš način. Tako je. I ova dvojica da se pojave s devojkama. Dogovorili smo se. Da. Pristade Košinca. Da, pristaje na svoje. Lako stigao me. Bekrić nešto ne vidim da će skoro. Da, da. Ne pošto da postoji nešto tebi, Košina, što nedostaje u životu? Pa osim žene, mislim da mi jedino fali malo više vremena da provodim sa svojom porodicom i bliskim osobom. To je jedno što mi fali. Sve ostalo ima. Zaista, nemam za čim da zalim u životu. Sve se nekako dešavalo, da kažem, onako kako je trebalo. Ja uverujem u to da je to sve bilo suđeno. Jedino je to žao mi što i fali mi znači više vremena sa svojima. I kad odeš u Sjenicu, šta majka mora da napravi, šta mora biti na stolu? Pitu. Evo, mislim, iako sam bacač kugle, ja zaista pazim na ishranu i izbjegavam da jedem testeninu, hleb, pite, tako da. Ali kad se ode kod majke... Ali kad odem kod kuće, majke prvo što kaže, kaže, ja joj si smršao. I onda sprema omiljena Jelena. Bekriće, šta tebi nedostaje sad u životu? Više druženja sa ljudima. Mislim da su se ljudi malo otuđili, ukrenuli sebi, svako negde juri stalno se nešto... I ovaj način života ubrzan, iskreno nedostaje mi više tog nekog zajedničkog sedenja, druženja, priče i neobaveznog provođenja vremena. Eto, to je nešto što meni nedostaje. I što mi je naravno falilo kad sam bio profesionalni sportista, jer tu si negde kao Aztek, sam si mnogo putovanja, mnogo priprema, mnogo odsustva od kuće, od porodice, od prijatelja i tako dalje. Tako da u ovom trenutku samo to. Kažu da svaki veliki uspeh podrazumeva mnogo sati i godina samoće, ali nismo svi spremni na tu samoću. I to negde i prelomi. Pa, tako je. Tako je. Tako je. U suštini, svaka naša priprema za taj sportski događaj je zahteva određenu samoću. Ja i danas dani, kada završim posao i kad dođem kući, određeno vreme ćutim. To što mi radi televizor, to je totalno nebitno. Ja uopšte ne gledam televizor. Ali supruga, pošto me već zna, toliko godina je sa mnom, je tako? Zna da treba da odćutimo taj neki deo priče, dok se ja ne uključim i dok u mojoj glavi ne iskonstruišem sve ono što me na poslu zadesilo, što treba da me zadesi i što treba pripremiti određene sastanke i pregovore i tako dalje i tako dalje. Tako da mnogo mi to znači. I
posle jednog peha koji sam imao pre dve godine, jer nije bilo sve lepo. A tako, mislim, ovo je lepa emisija da bi sad pričao o tim ružnim stvarima, ali malo sam promenio život i ne dajem se više tako kao što sam se davao poslu do 2020. do oktobra. Od tada već malo sam povukao ručnu i radim, daleko od toga da ne radim, ali sam malo više prebacio na mlađe. Da... Ajde, Bekriću, prvo jedno pet godina radiš, pa onda se ženiš. Nikakav problem. Eto, nemoj sad Kolašinac, on je prvi na listi. Ti da sačekaš. Ja mislim da, mi samo ako mogu da odam, mislim da je Slobodan mislio na to da joj on radi srcem. Kao što je, kao što je sportista trčao srcem, on tako sad je kao sportski radnik srcem. I da ga je to negde stiglo, verovatno, jer to oduzima dosta energije kad se toliko emotivno daješ. Ali s druge strane, kakve bi to bile naše karijere i naše životi ako ne radiš srcem? Ako ne bi radili srcem. Meni je žao tih ljudi koji rade onako bezvoljno. Tako je. Baš mi je žao. Sigurno. Pa nek žive i 100 godina. Mora. Kreni, Dunja. Pa negde kada pričam sa ljudima, imaju oni taj utisak da su sportisti ipak malo rođeni pod srećnom zvezdom, da su oni sami po sebi samopouzdani, sigurni, stabilni, strpljivi i tako dalje. Nekako im to bude izgovor zašto oni ne rade na tome kod sebe. A negde znam da nije tako. I koje su to neke bile vaše slabosti, sad svakog od vas da pitam, da ste primećivali u vašim nekim crtama ličnosti, koje su vas možda i malo ometale u vašoj karijeri? Košina ste reći da nisi imao slabosti i da završimo priču. Ne. Mislim da je samopouzdanje bilo kod mene. Samopouzdanje? Da. Klimavo, na klimavim nogama. Jednog momenta ono kada sam osetio to da mogu, onda išao se dalje. Tako da, ja mislim, nemam zaista problem da to priznam. Ova većina ljudi koji su moji gabarita bi rekli, ma kako, to mene sve ne. Ali ja nemam razloga da lažem, zaista pričam sam sa sobom ponekad. Izbacim tu negativnu energiju iz sebe, komuniciram redovno i onda kad dođem na teren, bude mi mnogo lakše. Dok sam bio sportista, nisam imao nekih promašenih stvari. Međutim, kad sam završio karijeru, onda je moj osnovni problem bio što sam u poziciju preko puta stavljao sebe. Svaki put sam se prevario kada sam pregovarao sa osobom preko puta i razmišljajući da on isto razmišlja kao i ja. I da on isto neće prevariti, da će on isto uraditi kao što bi ja uradio. Svaki put sam se prevario. Uvek polazim od sebe. E, to je problem konkretno moj. Sad ne znam kako drugi sportisti, ali mi smo jedne neiskvarene duše koje se bavimo jedni naročito atletika. Nema kladionice, to je jedan od retkih sportova koja nema kladionicu. Nema? Nema. Zato što je ovde vrlo jasna situacija. U trkačkim disciplinama ima elektronika, ima staza i može ceo stadion da navija za mene ako dođe Bolt da trči sa mnom džabe Marakana, a tako? Tako da mi smo jedan onako vrlo, ne kaže se bez veze, kraljica sportova, ali tako? Iz tog razloga. I onda nam je mnogo teško da posle kreneš kroz život i kreneš onako sa nekom emocijom, sa nekim stavom. I to te ne dočeka sa druge strane. Tako je. Jeste, poprilično bolno. Iskreno. Pa, atletika, negde kad si sportista, sve se, ono što smo već pominjali, vrti oko tebe, ti si epicentar sveta, mora tako da bude. Ovde se učiš da ti budeš u službi drugih, da ti služiš drugima, da se ti daješ drugim, da budeš deo tima i kolektiva. I definitivno, isto što je rekao Slobodan, ta neka naivnost. Da ako si čist, ideš srcem, da će ti se vratiti. I taj neki moment da vidiš stvarno dobro u svakoj osobi. Ne videće da možda ta osoba želi neku korist od tebe. Jer se sa tim nisi susretao u sportu, jer, kao što vam rekao, sve je crno-belo, štoperica, elektronika, start, pucanj, prolazak kroz cilj, izvoli, to je rezultat tvog rada i to je tako kako jeste. U realnom životu mnogo stvari posle i ne zavisi od tebe, već i od toga kako sarađuješ sa drugim ljudima, komuniciraš i sve što ide uz to. Joj! To je to što se tiče mene. Ajmo ljudi pesmu, sad sam se, ono, ja sam baš vas sve doživljavala onako kao stabilne, jake, nemate promašaje, niko vam ne može ništa, kamo li neki to da vas nešto žedne preko vode, a može? Može, ali, zato smo mi sportisti, mi smo to prevazišli, to su bila neke iskušenja, ceo život je u suštini neko iskušenje i sve to što smo negativno doživjeli, iz toga smo izvukli pouku
I zato smo danas uspešni ponovo. A kada ste najviše plakali posle poraza? Ja sam više plakao od sreće nego od sreće? Poraza. Majke, ja sam takav, ja sam vrlo emotivan lik i teško su zdržavam suze. I mnogo medalja njihovi koje su osvojili sam proplakao. Stvarno. Majke mi na tribinama. Sreće. Tako da ne stidim se toga. Prosto divno. To mi je... Ja živim za to, mislim. Divno. Bavim se takvim poslom da stvaram uslove da bi oni mogli da divno. Ostvare vrhunske rezultate. Tako. I onda tu ima nekih deo i neke moje zasluge i onda sam srećan. Bekrićo, si plakao nekad? Pa znate kako, tamo gde ljudi vide slabost, plakanja, ja vidim snagu. 2012-2014. 2012. olimpijske igre u Londonu, gde sam ni plakao, nego me Jovan Medović sačekao tamo i onda je on počeo da plače, kako mu je bilo žao što nisam uzeo medalje i onda smo zajedno pred kamerama. 2014. evropsko prvenstvo Cirih, gde sam bacio za medalju i toliko je, to je jedan problem kod mene kada legne kugla na šaku, kako je to kažem, automatski pogled ide za kuglom. Da bih vidio da ide. I je mene povukao pogled, ja sam prestupio. Bilo je za drugo mesto. A Bož. I onda sam tamo seo u jedan, kako da kažem, tunel i ovako malo osamio se, da ne kažem sad isplakao, ali posle toga kad bi se dešavale takvi slučaje, onda bi bio više ljut nego što bi nego što bi plakao, da kažem. Od bolova ćeš 5 godina posle toga, ali ćeš uzeti medalju, oni bi to odabrali nego da izgube medalju. Stvarno. Da. Do te mere idemo. Recimo, ja sam 2017. na Evropskom prvenstvu, to mi je jedan najteži moment u karijeri. Bio poprilično spreman i povredim se 10 dana pred Evropskom prvenstvu u Beogradu. I ja nisam nikom govorio zašto sam povređen i još više se povredio, ali nisam teo da odustanem. I to je još, možda nije zgodno da kažem da je to lepota atletike, ali mi smo stvarno takvi. Znači, ulažemo svoj život za rezultat. Dobro, to je pobjeda nad samim sobom. Tako je, tako je. Si faktički pobedio samog sebe. Jeste. Tako je, to je lepota i snaga. Tako je. Jeste. Slike u oku, čija pesma? Moja. Tvoja, šta ta? Pa, to je za sve bivše ljubavi. Pa da sam znala, ja bih prekršila zakon, donela neko piće. Šta volite pijete, vina? Rakije, viskije? Ja ne pijem alkohol, ali sok može. Mogu ja se sokom da se... Može se sokom, bravo, bravo. Ja volim dobro rakiju i dobro je vino. Znači, posto pređem na vino. Bekriš, jel ti piješ nešto? Ja volim viski dobar. Viski? Ja viski dobar volim. To su mlađe generacije. Da, pa. A, vidi ti to. Da. Kao neki japanski. Jack Daniels, ja sam bio. Da. Eto. Jo, Bože. Sebi ja nikne rakiju vratila Brankovića u Savezu. Slike u oku, naš način. Dolaziš ti, korak ti sam, suze za to, dobro mi ulepšada, da više ne znam nisam, da možda nije sam. Zagrljaj moj, poljubac svoj, sunje sad nema, nije to ni gada sam, to dobro osjeti ja u svojim grudima. Svim bivšim ljubavima ja si stvarno mislio na jednu dok je naš način pevao, priznaj. Na sve, ne mogu, ne mogu da izdvajam. Gledali ste Balkansku ulicu, ti si i bio. Znate, na kraju dva devojačka pitanja, trenutak najveće sreće i trenutak najveće tuge. Hoćemo prvo sreću. Trenutak najveće sreće. Bekrić, ti si već odgovarao, tebi najlakše. Trenutak... Šta si mi rekao tad, 2014. Ne mogu da se sretim, ja. Mislim. Trenutak najveće sreće, ako je sport, to bi bio uspeh.
ako je privatan život, kad mi se sestra vratila iz Amerike, na primer. Sestri kad se vratila iz Amerike, posle 5 godina kad smo ponovo počeli da provodimo vreme zajedno, smo jako bliski, povezani i ovaj, to mi jako značilo. Brankoviću? Pa, najveća sreća je za mene bila kada mi se rodila prvo ćerka, a onda sin. To je nekako, naročito možda ovo prvo, ćerka kad mi se rodila 93. To je nešto bilo novo za mene tada, 26 godina, još sam se bavio sportom i to je nešto nemerljivo, neopisivo. Ali evo sad, kad sam postao i deda, i to je isto jedan trenutak koji se graniči sa rođenjem moje dece, tako da bi to bilo nekako za mene najveća sreća, da ne pričam o profesionalnom, o profesionalnim stvarima koje su naravno srećno kad iščekuješ da li ćeš ti dobiti svetsko prvenstvo ili ti evropsko i kad ima protiv tebe tamo neka Kina, neka Poljska mala. S kim ste se borili da bismo dobili ovo svetsko prvenstvo? S Kinom? S Kinom, Poljskom, sa Kazahstanom. Znači, to su sve zemlje onako prilično veće i jače od nas, je li tako? I kad tamo neko pročita Srbija, jel treba da vam pričam kakva je to sreća i kakva je to radost? Znači, da si uspešan u tome što radiš i da posle to možeš da sprovedeš u delo i da ugostiš ceo svet, je tako? Preko 150 nacija će biti u Beogradu. 150? Preko 150 nacija, preko 1000 sportista, najboljih atletičara sveta. To je nemerljiva sreća, tako da si deo te neke priče, da vodiš taj neki tim. Eto, to je za mene onako prilično srećno. Kako ne? Kološinac? Protok najveće sreće? Svakako da će to biti 2012. i osvajanje prve evropske medalje. Tako da mi je to ono... Pogotovo što, mislim, i kod njih dvojice i kod mene je i privatni život usko vezan uz atletiku, tako da mi je to najsrećniji moment, zaista. Iako sam ja kasnije bio uspešniji, bio šampion Evrope, ipak je ta prva medalja bila najsrećniji moment. Gde je sad ta medalja? Gde je prva medalja? U Helsinki u 2012. godine. Ne, gde se sad nalazi kod kuće u Sjenici? Kod kuće u Sjenici. Da, da, sigurno. A trenutak tuge? Ču ja prvi? Možeš. Pa trenutak tuge najveći mi je... Sam oprostio, ali nešto što sam dugo sa gorčinom nosio u sebi. Koliko si tada imao godina? Bio sam jako mlad, 23 godine. Godinu dana nismo razgovarali. I to je nešto što mi je jako nedostalo u tom trenutku što me bolelo i što sam nosio sa sobom. I definitivno zato kažem, bliskost, povezanost, porodica, ljubav, razumevanje, podrška, kolektiv, jako su bitni u životu, definitivno. I ko je rekao, što bi rekao Balaševiću, strašno stranu reč, izvini. Ja i to sam uradio kad sam uzao medalju na Evropskom prvenstvu. Nazvao sam ga telefonom, rekao sam volim te i oprostim je za sve i vidimo se kad se vratim. Bravo. Bravo. Ja raspakat ću se, Kološinac. Pa ja bih se više, da kažem, okrenuo prema sportu. Sad, da ne izdvajam neke teške trenutke vezano za gubitak tih bliskih osoba iz porodice, iz familije. 2014. da kažem, ajde, Cirih, Evropsko prvenstvo, to je pliketa, ono možda najtužniji moment za mene. Onako sam otišao poprilično samouveren i siguran za medalju, ostao sam bez nje, pa eto, to bi možda izdvojio kao najtužniji moment. Sad da izdvajam, svako od nas je gubio bliske osobe u svom životu, tipa od prijatelja, tako da ne bi izdvajao sad neki od tih osoba, nažalost, koji nisu sa nama. Savršeni ste gosti, savršeni, ja apelujem, kolege, zovite ih, šarmantni ste, divni ste, prepametni ste, emotivni ste. Ja sam uživala ove nedelje, verujem i moji gledalci. Od 18. koliko traje? 3 dana, tako? 3 dana. 18. 19. 20. Beograd, prestonica, svetska prestonica atletike. Vidimo se za kraj pesma. General Berčinova, ovo si ti naručio. Ja sam naručio, ali sam rekao bendu da izabere pesmu po svojoj želji. A, stvarno? Tako je. Dajte jednu za Neženje, neko onako. Ne, dajte nešto veselo onako za kraj. Nemojte Neženje ni kafane, nešto veselo i to je to. Sliku tvoju ljubimo. Našeg srca vidim da te volim, kad su kiše počele, sve teži korak. Ja sam jedro u oluji, oko mene valovi, i ko da ovo vrijeme sviri.
onom ko te ima, ko te ljubi, dok ja lutam noćima, blago onom ko te ljubi, neka bude bolji čovek nego ja, blago onom ko te ima, ko te ljubi, dok ja lutam noćima, blago onom ko te ljubi, neka bude bolji čovek. Ja mislim da je ovo bila pesma za Bekrića za Košice. Ovo je provokacija. Ovo je čista. Kao da smo ostavili. Ostali ste dužni pesmu Bekriću. Hvala, nisam odjavila emisiju. Poštovani gledalci, vidimo se naredne nedelje 13:45 na Nova S. Do tada, prijetan dan. Ovo je bilo teška provokacija. To je to. Ja vam bilo okej. Okay. Super. Preslatki ste bili. Hvala. Ovo je bila teška provokacija. Poražena. Blagodno.